Direktore, ističe peti mesec. Dosta toga je regionalna deponija uradila u proteklom periodu, ali ja ću se ograničiti na ovih pet meseci da napravimo neku liniju, kako ste poslovali, kakva je finansijska situacija, kakva je organizacija rada, projekti, investicije. Evo da krenemo od bara, naravno. Pa kada govorimo o finansijskom poslovanju, tokom prvih pet meseci za 2021. godinu, znači mi imamo Mi imamo izveštaj za prva četiri meseca tokom 2021. godine, gde su ukupni prihodi se realizuju u skladu sa programom poslovanja koji je usvojen za 2021. godinu, negde su značajno i uvećeni u pojedinim pozicijama prihodi, a imamo i ostvarene rashode koje realizujemo u skladu sa programom, znači pojedine rashodne pozicije su smanjene ili javne nabavke ili pojedine pozicije finansiramo iz drugih izvora sredstava, donacije. Tako da rekapitulacija za prva četiri meseca nismo ostvarili dobit negde oko 7,5 miliona, koja pokazuje značajan pokazatelj poslovanja javnog komunalnog preduzeća regionalne sanitarne deponije Pirot i ta dobit se normalno finansira za investicije ove koje realizuju. To je taj element što se tiče. Samo da vas pitam tu, naravno parametar da napravimo taj period, recimo 2020. godine. Pa taj period 2020. godine otprilike nešto uvećanje za 10-15%, koje znači tu ima unazad kontinuitet 2019. 2020. 2021. ima da kažem određene kontinuitet u finansijskom poslovanju, u parametrima i u prihodnom i u rashodnom delu. Vi ste iskusan, da tako kažem, čovek koji dosta toga radio, poznate poslovanje. Šta je ovih pet meseci, nepunih pet meseci, karakterisalo što možda ranije nije bilo? Kada je u pitanju kompletno rad, vidim da se kompletirate polako, da ima novih ljudi za određene poslove, tako da rekao bih, futbolskim ili sportskim žargonom, da ste možda skoro već u kompletnom sastavu? Pa gledajte, sada mi kada govorimo o kompletnom sastavu, znači mi unazad 4-5 godine mi značajno proširujemo naše aktivnosti. Znači mi smo pre 5 godine imali samo odlaganje komunalnog otpada, a sada od odlaganja komunalnog otpada do danas mi smo proširili značajno svoje aktivnosti, prvo u investicione aktivnosti koje zahtevaju angažovanje ne samo finansijskog potencijala ili finansijskih sredstava, zahtevaju značajno angažovanje ljudi, ljudskog potencijala, ljudskog resursa koji bi pratio i realizovao investicije, to je jedan deo. Drugi deo, mi smo pokrenuli mnoge aktivnosti koje su vezane za unapređenja sistema upravljanja neopasnim otpadom na teritoriji grada Pirota i Pirotskog okruga. Znači, mi kao javno preduzeće realizujemo politiku grada Pirota, Skupštine grada Pirota, Gradskog veća, gradonačelnika grada Pirota u oblasti upravljanja otpadom, gde imamo određene smernice i određene ciljeve, tako da smo mi pripremili i realizujemo sada, evo, primarnu, započeli smo prve efekte primarne selekcije, taj projekat recikliramo za Pirot koji je počeo sa PET ambalažom, sad ga proširujemo sa kartonskom ambalažom, tokom ove godine, do kraja godine, treba da ga proširimo sa staklenom ambalažom, krenuli smo sa aktivnostima, očistimo svoj dom, izbacimo sve što nam treba, to je u sastavu tog projekta. Da, o svemu tome ću vas pitati, ali još malo samo se zadržimo na finansijama. Vi ste malo pre rekli, imate prihode za odlaganje otpada, pomenuli ste donacije, projekte, konkurse i tako dalje. Kakva je tu situacija? Pa gledajte što se tiče prihoda. Ne stojite, ne čekate, to hoću da kažem. Pokušavate da ojačate finanse. Normalno, gledajte sada da bi realizovali sve te investicione aktivnosti, neophodno su značajna finansijska sredstva. Ta finansijska sredstva se obezbeđuju pre svega i sopstvenih izvora, znači od ostvarene dobiti. Značajna sredstva nam je obezbedilo Ministarstvo zaštite životne sredine, znači samo tokom ove godine Ministarstvo zaštite životne sredine obezbedilo 102 miliona za završetak linije za sekundarnu separaciju. Očekujemo u narednim periodima na konkursima Ministarstva zaštite životne sredine da dobijemo još značajna sredstva za rekultivaciju, sanaciju starog smetlišta, za čišćenje divljih deponija. Tako da to su stvari koje, da kažem, koje svakodnevno nas teraju da
ili ajde žargonski nas jure da svakodnevno razmišljamo kako i na koji način da povećamo finansijski kapacitet da bi u programskom modelu, u programu poslovanja realizovali sve te aktivnosti. Vi ste regionalna deponija, znam jedno vreme bila saradnja Vlasotince, sećam se Knjaževca, ne znam da li to ide i dalje, ali kako ocenjujete saradnju sa ostalim gradovima, pomenuli ste Pirot, tu je Komunalac, Dimitrovac, Babušnica, Bela Palanka, i što se naplate tiče i sveukupno saradnje, količina otpada? Pa gledajte, u zadnje vreme, ja kažem konstantno, znači grad Pirot, to što ima komunalni otpad, to je konstanta unazad 3-4 godine, e sad da li ima povećanje ili smanjenje na godišnjem nivou 2%, 3%, mada iskreno rečeno od 19. 20. 21. godine stalno se povećava količina komunalnog otpada koji dovozi javno komunalno preduzeće Komunala Spirot, a to po meni samo znači da sve veći stepen je sakupljenja komunalnog otpada i dovoženja, to je samo jedini pokazatelj, inače građani generišu istu količinu otpada i prošle godine i preprošle, ali to pokazuje da Komunalac kvalitetnije radi u tom delu, čim ima veća količina otpada. Značajno je da značajno unazad, koje mora da kažem i da ne, nisam ja tu da pohvalim ili da kritikujem, ali mora da konstantujemo da Babušnica u odnosu na 20. 19. i sad u odnosu na 21. 20. je značajno povećala količinu otpada koja dovozi za deponovanje na... Jel možemo, izvinite, to da zovemo i kulturom življenja? Pa gledaj sad, kulturno življenje mi možda zovemo, ali možda zovemo pre svega to je nova organizacija Komunalac. Nova Čekaj, organizacija... hajde, nova organizacija Komunalac. To pokazuje da Komunalac, javno preduzeće Komunalac Babušnica je napravilo bolju organizaciju, efektivnu organizaciju koja ima nabavila i novo prevozno sredstvo, nove kontejnere, tako da ta količina otpada koje generišu građani Babušnice je najvećim delom se dovozi, ne ostaje, da kažem, na ulicama, što je za pohvalno za Babušnicu. Vaš Dimitrovgrad? Pa Dimitrovgrad je tu u zadnjih godina u kontinuitetu, da kažem, količina komunalnog otpada koja se dovozi. Bela Palanka isto unazad par godina ima po 2-3% povećanje, 20 u odnosu na 19, prva sada 4 meseca 21 u odnosu na prva 4 meseca 20. godine, neznačajno povećanje koje isto pokazuje da se održava taj stepen kvaliteta sakupljanje i dovoženje komunalnog otpada koje je vrlo značajno, znači ako hoćemo da imamo zdravu životnu sredinu, otpad ne treba da bude na ulicu, u reku, u prirodu, nego treba da bude konkretno na deponiji. Da li je deponovan, recikliran ili tretiran, to je već naša odgovornost. Bela Palanka. Bela Palanka isto drži taj kontinuitet i ima određeno... Da. E sad, interesuje me, povećava se komunalni otpad, a da li sve te opštine ili javna preduzeća tamo prate i finansijske obaveze prema vama? Pa iskren da budem, znači mi finansijske obaveze prema nama redovno izvršava i Pirot, i Dimitrovgrad, i Babušnica. Znači za Babušnicu ponovo pohvala jer mi smo imali određena, da kažem, neznatna dugovanja, ali sada imamo tokom 20. godine, 21. godine, bukvalno izmirenje, redovno izmirenje računa. Što se tiče tih problema, imamo tih izmirenja finansijskih obaveza, imamo značajan problem sa Belom Palankom, za javnom komunalnom sa komunalno preduzeće Bela Palanka, komis Bela Palanka, tu idu tužbe, idu ne tužbe, plaću, jurimo sajde narodski rečeno, ali mislim da i to u budućnosti treba da nađe način Bela Palanka da razreši, nije ništa katastrofalno, ali realno i činjenica istine da imamo to problem u naplati. E sada to pokazuje da verovatno i javnog preduzeća Komunis Bela Palanka treba da izvrši svoju nekakvu reorganizaciju, to je već njihovo pitanje kako i na koji način da budu optimalni i da imaju bolju finansijsku kondiciju da izmiri svoje obveze. Kako narod kaže, davno pamtim, sećam se onih dana kad je telo deponije počelo se puni, kad je sve završeno, skoro sam bio ovde, nisam odavno dolazio, Boga mi napunilo se. Pa gledajte, iskreno, to je, znači, deponija funkcioniše od 2013. godine, od 1. januara 2013. godine, već su 8 godine, imamo još značajan kapacitet, to su 2 ili 3 godine, mi smo već ušli u izgradnju drugog
Deponje. To je moje pitanje. Mi smo iz sobstvenih sredstava negde investirali u izgradnju druge ćelije oko 200.000 eura, u izgradnju armirano-betonskog kolektora i pripremne radove. Ove godine, i sami ste čuli tu informaciju, znači mi dobit ćemo 2 miliona eura za izgradnju druge ćelije. Ta sredstva bit će operativna u programu poslovanja. Gde će biti locirana? Ona je u nastavku. U nastavku? Da. Zemljište vaše? Znači, da. Znači, nekada kada je, ja uvek kažem, taj koji je stvorio tu lokaciju za izgradnju regionalne sanitarne deponije, Pirot, on je razmišljao dugoročno. Znači, mi imamo bukvalno kapacitet prva ćelija, druga ćelija, treća ćelija i sa uvođenjem primarne selekcije, sekundarne separacije, kompostane, ta lokacija ima kapacitet za narednih 50 godina. Znači, tu je površina negde oko 19 hektara koja je svojina i 1/1 grada Pirota, nemamo te probleme, jedinstvena katastarska parcela i možda smo jednih od retkih, da kažem, deponija, ajde, sanitarna deponija ima malo u Srbiji, sanitarna deponija koja sa te strane nema problema, lokacija, zemljište, infrastruktura. Sjećam se, bilo je problema u saradnji jedno vreme, znam da je Užice imalo problema, da mnogi drugi gradovi imaju problema, ali da kusnem u drvo, ova deponija, evo 8 godina, radi zaista bez nekakvih pratećih problema, bočnih, ide svojim tokom, evo gledam, potpuno ste, da tako kažem, u komunikaciji i u poslovanju, ok, tako da, generalno, vi putujete, idete, vidite druge, gde smo odnosu na druge? Pa iskren da budem, ja par puta kažem, znači Pirot u zadnjih godinu i po ili dve se mapira na mapi Srbije kao grad koji možda bi najbolje u Srbiji upravlja neopasnim otpadom, komunalnim otpadom, to je jedan deo, a drugi deo što ima izuzetne razvojne projekte koji će u vrlo bliskoj budućnosti, naredne par godina, unaprediti ceo sistem upravljanja neopasnim otpadom, znači kroz izgradnje linija za separaciju, primarne selekcije, kompostane i sve ostalo što radimo, to je za grad i mi treba da težimo da Pirot bude zeleni grad, kada elaboriramo šta znači zeleni grad, kada imamo u drugoj emisiji ili danas ili bilo, elaborirat ćemo i taj deo, a što se tiče regionalne sanitarne deponije Pirot, kao sanitarna deponija Pirot, ona se nalazi stvarno u samom vrhu, bez lažne skromnosti to mogu da kažem, jer poznajem sve sanitarne deponije i moji saradnici tamo obilazimo i svi koji su došli ovde su bili oduševljeni. Znači, dosadašnjom organizacijom, uređenje prostora, sam izgled prostora, sam način rada, razvojne projekte koje realizujemo, koje planiramo i koje radimo, znači mi se stvarno nalazimo, da kažem, u samom vrhu, skromno da ne bude ili da ne bude lažna skromnost, najbolji smo u tom delu i to su i prepoznali Ministarstvo zaštite životne sredine i mnogi, da kažem, i stručna javnost koja je dolazila, i obični, i naši partneri, i sami ste vi svedoci, znači vi ovdje ulazite u park, ulazite... E sad, idemo postepeno, kao što vidite, i stižemo do tog razvojnog programa. Nedavno je bila i ministarka ovde, gradi se velika hala. Ono što, ja to stalno govorim, mislim da sam i sa vama, pre nekih 20 godina Kari Pešić je, ili više, dovodio ovde Albu. I ljudi tad nisu razumeli šta je to deponija, kakve ona može da kasnije ostvaruje prihode, da đubre nije đubre, da je đubre komercijala i tako dalje. Tako da, đubre smeća, ali upotrebio sam izraz. Tako da, vi sad idete tim putem. Da. E, to želim da mi malo pričate. Pa gledajte, kada smo mi sagledavali poslovanje, svako poslovanje ili funkcija određenog sistema, on ima, da kažem, svoju istoriju, ima svoj razvoj, ima svoju budućnost. Ako uđemo u istoriju, ja kažem da je jedan od možda najznačajnijih projekata koji je Pirot uradio pored mnogih stvari, to je izgradnja regionalne sanitarne deponije. Zamislite sad da nemamo sanitarnu deponiju, da imamo smetlište koje se nalazi bukvalno na kilometar od centra grada, pored industrijske zone, šta bi to bilo. Jer tu je deponovano već 350.000 kubika. Zamislite sada na postojeće smetlište od 350.000 kubika. To je jedan deo. Ima svoj razvoj, znači svoj razvoj u tom delu, kako i na koji način da se unapredi taj sistem. I mi smo unazad 4-5 godina sagledali, bukvalno ako mi celokupan komunalni otpad ili neopasan otpad deponujemo, znači mi
to što se zakupi ga deponovo, to je suprotno svim evropskim direktivama, to je suprotno i našim namerama. I zbog toga smo mi krenuli, aplicirali prvo za primarnu selekciju. Grad Pirot je dobio nekde oko 1.400.000 eura iz fondova Evropske unije za primarnu selekciju. I mogu slobodno da kažem, naš predstavnik učestvuje sada i u komisiji za javne nabavke pri Ministarstvu finansije. Ta javna nabavka je raspisana, u toku je javna nabavka. Ja mislim da do kraja narednih mesec ili dva, ako nema problema, treba da bude potpisan. I grad Pirot konkretno dobija tri nova vozila, znači komunalac dobija tri nova vozila, dobija bezbroj kontejnera od 120 litara, 240 litara i od kubik 1,10 kubika za staklenu ambalažu. I koncept je da svako porodično domaćinstvo dobije dve kante, jednu kantu za mokri otpad, to je znači komunalni otpad, drugu kantu za suvi otpad, gde će ići svi reciklati, da li je to staklo, papir, metal, tetrapak, pet ambalaža, da. I ta suva kanta, da kažem, posebno, i svaka je krug 10-15 domaćinstva dobiju jedan kontejner od 1,1 metara kubnih za staklenu ambalažu. I kada smo to završili, onda ide izgradnja linije za sekundnu separaciju. Sami ste svedoci da tu liniju, on je vrlo skupa investicija, značajna sredstva, složena izgradnja, složena oprema. Ide suva kanta na liniju za sekundnu separaciju i sekundne separacije se izdvaja staklo, izdvaja papir, izdvaja pet ambalaža, izdvaja metal i to normalno se realizuje kao sekundna sirovina na tržište u tom delu. Na taj način značajno ćemo da smanjimo količinu otpada, komunalnog otpada koju odlažemo na telo deponije, a i povećat ćemo, da kažem, finansijski kapacitet celog tog sistema za dalje ulaganje u upravljanju neopasnim otpadom na teritoriji grada Pirota. Drugi projekat, kada smo izanalizirali, mi sad godišnje pravimo dve ili tri analize, morfološki sastav komunalnog otpada. Znači, u morfološkom sastavu komunalnog otpada negde oko 45 do 47 je biorazgradiv komunalni otpad. I to podrazumeva, zbog toga smo ušli u izgradnju kompostane. Prvo, uradili smo projektno-tehničku dokumentaciju za izgradnju kompostane. Ta projektno-tehnička dokumentacija je prošla tehničku kontrolu, dobili smo građevinsku, ishodovali građevinsku dozvolu za izgradnju kompostane i u budućnosti, znači to govorim, do kraja godine treba da bude instalirana primarna selekcija. Ja se nadam, ako sve bude u redu, pošto Ministarstvo finansija raspisuje centralnu javnu nabavku, da to bude korektno od 1. januara sledećeg godine da imamo primarnu selekciju. U razgovoru sa ministrom, gospodinom Mirenom Vujović, znači mi smo još krajem prošle godine aplicirali za 3,5 miliona eura za izgradnju kompostane. Ta sredstva su ušla u program finansiranja koje sastavlja Ministarstvo zaštite životne sredine i ta sredstva treba da budu operativna 22. godine. Kad izgradimo kompostanu, znači značajna količina komunalnog biorazgradivog otpada, onda svako domaćinstvo dobije i treću kantu za biorazgradiv komunalni otpad, gde baca koru od banane, granu i sve ostalo, ostatke, ne znam, tom delu. Posebna linija prevoza ide, to ide na kompostanu i proizvodimo kompost. Kompost je izuzetno đubrivo koje možda realizujemo na tržište, da li je to za ratarsku industriju, ratarsku poljoprivredu, portarsku poljoprivredu, proizvodnju i sve ostalo. Tako da i na taj način smanjit ćemo značajnu količinu odloženog komunalnog otpada na telu deponije i značajno izgradnju kompostane, ne značajno nego presno, smanjit ćemo količinu efekta koje stvara deponija, efekta staklene bašte. Tako da, to su ti projekti koji vode normalnu budućnost. I ovo sada što operativno smo krenuli da radimo, da ga unapredimo, reciklirajmo za Pirot, primarnu tu selekciju otpad, cilj da ne stvaramo nove divlje deponije, cilj je da očistimo grad i cilj je da je ovo čist, uređen grad, nezagađen grad, ne samo Pirot, to ćemo polako da proširimo i Babušnici, i Dimitrovgrad, i Bela Palanka. I zbog toga kažem, kada puno par puta ponovim, Pirot stvarno se mapira na mapi Srbije kao vrlo grad broj jedan, ne samo u trenutnom stanju, nego po projektima koje ne samo planira, drugo je planiranje, nego i kojih realizujemo. E sad, ona priča o Albi, evo, blizu je da počne se realizuje. Ono što me takođe interesuje, vi ćete od smeća
od sirovine praviti proizvod. Da. E, taj proizvod već ima veću cenu i za taj proizvod su zainteresovani mnogi. Mene interesuje da li će ceo taj proces biti vaš, jer sam čuo da, je bilo nekih partnera koji bi ulazili u, saradnju sa vama. Pa gledajte, sad... Čak sam čuo Amerikanci, ne znam... Znači, ovo trenutno što radimo, trenutno je koncipirano da regionalna sanitarna deponija Pirot upravlja, da kažem, tokovima primarne selekcije, da bude vlasnik tih sekundarnih sirovina koje mogu da budu plasirane za reciklažnu industriju, da li je to PET ambalaža, da li je to kartonska ambalaža, da li je to staklo. U ovom momentu, da kažem, danas mi imamo sve resurse koji mogu da ostvare realizaciju tih programa i sa strane ljudskog potencijala, ljudske resurse, obezbedili smo finansijska sredstva, da kažem, iz koje nam obezbeđuje Ministarstvo zaštite životne, sredine i imamo tu ambiciju, a i pokazali smo da adekvatno ovo do sada što radimo kao sistem možemo da realizujemo. I vrlo je bitno sada još jedna činjenica. Određene stvari i projekti mogu uspešno da se realizuju kada postoji sinergija svih tih institucija koje su odgovorne, sinergija nas kao deponija, sinergija komunalno preduzeće Komunalac kao naš partner u toj oblasti i sinergija gradska uprava. Znači, tu u tom momentu postoji sinergija, postoji, da kažem, koordinacija, svako zna svoju obavezu i onda se stvaru normalno efekt. I drugo, samo još jednu rečenicu, vrlo je bitno za edukaciju građana, uvijek ja ponavljam, znači mi imamo, ja sam vrlo zahvalan medijima, što mediji unazad 4-5 godine tu temu stalno, da kažem, podržavaju u tom delu, da li saopštenjima, da li informacijama, da li pozitivnim, negativnim kritikama, sve, i sami morate da priznate da ekološka svest i kod građana Pirota i uopšte kod svih institucija u zadnjih 4-5 godina se poveća. Sad svi već razgovaramo kako i na koji način da, zaštitimo, da ne ugrozimo životnu sredinu, da ne ugrozimo prirodu, da ne ugrozimo zdravlje ljudi, nego da to unapređujemo i da omogućimo da stvarno, pored razvoja i industrije i svega, Pirot ostane čist, lep, uređen grad koja je referenca ne samo za nove investitore, nego za ljude koji hoće da žive u takvih sredini. To ću vas pitati posle malo detaljnije. Vraćam se na, ovu kompostanu i, dalje efekte. Ja ću to uporediti evo sa čim. Srbija je proizvodila šljive, Slovenci su pravili džem. Da li ćemo mi tom linijom sad dati nekome da uzme taj džem ili ćemo mi flaširati? Gledajte, iskreno da budem... Razumete me? Koliko na toj poziciji gde sam ja direktor i u komunikaciji gde imamo, da kažem, realizujemo tu politiku grada Pirota, znači interes politike grada Pirota je da radimo i da mi mažemo džem. To se podiže vrednost. I da mi mažemo džem, tako da... Znači, zaokružit ćete. Do kraja, zaokružit ćemo taj sistem u tom delu, jer najmanje je neukusno i neumesno da mi proizvodimo sirovinu da neko drugi mače. Tako da to su stvari koje su davno već, da kažem, u politici grada Pirota i u toj oblasti, da kažem, čiste i jasne, mi realizujemo tu politiku koja ima krajnji cilj da unapredimo taj sistem i da maksimalno iz obrađenja tog sistema ostvarimo određenu dobit koji ćemo ponovo da ulažemo u infrastrukturu za unapređenje tog sistema. Evo šta mi još interesuje, da li postoji još neka faza, kompostana je, da li je to završna operacija ili postoji još neka faza u razvoju? Pa naš koncept je znači da imamo primarnu selekciju. Ili ćete, dokle ćete da se... Pa gledajte, sada kada govorimo o upravljanju neopasnog otpada, naš koncept je da imamo primarnu selekciju, da imamo sekundarnu selekciju, separaciju kroz liniju za separaciju i da imamo kompostanu. I četvrti cilj koji smo počeli da realizujemo, adekvatno upravljanje ambalažnim otpadom i komunalnim ambalažnim otpadom koji, da kažem, generišu da li velike trgovine, male trgovine, industrija. Evo, mi sad imamo ugovor s Tigar Tires, treba da uđemo u aranžman sa Tigar AD da radimo, tako da je ta četvrta oblast. E, to je naš koncept. A koncept postoje gde su ogromne količine komunalnog otpada, spalionica koji ima svoje i pozitivne i negativne efekte, pozitivno što se proizvodi, da li električna energija, da li toplotna energija, ali to treba velika količina komunalnog otpada, negativno je kao svaka spalionica, vjerojatno
na neki način negativno utiče na životnu sredinu. Tako da je to naš koncept koji će biti zaokružen u toj oblasti. I sledeće koje hoćemo, znači da adekvatno u budućnosti ta primarna selekcija bude unapređena. Znači da svako domaćinstvo ima dve kante, kada počne kompostana ima treću kantu u tom delu i da redovno to mi ceo sistem funkcioniše održa. I hoću se odmah to da vam kažem. Mislim da ja uvijek podržavam tezu da mi niti smo manje nevaspitani, niti manje nekulturni od Nemaca, Belgijanaca, samo treba da stvorimo infrastrukturu i kada stvorimo infrastrukturu polako se stvara i navika i to treba par godina da to normalno funkcioniše. Tako bravo, da ja, to... građani su, građana, da kažem, ne podržavim ja tu tezu, u suštini celu odgovornost nosi sistem, znači mi snosimo odgovornost. A kada tako mi stvarimo je uslove, onda građani, e sada, uvijek ima neko koji skoči kao građani da gajem ne poštio ili poštio, ali to je manjina. Evo, ja imamo pozitivan primjer. Znači, mi smo instalirali 230 ili 240 kaveza, metalnih kaveza za kupljenje pet ambalaža. Redovno se pune, redovno ih praznimo. Znači, građani su stvorili poverenje da neko to stvarno odgovorno radi. Bravo, da. I koje me zapanjuje kada analiziram sa mojim saradnicima, mi od 230 ili 40 koji su na ulici, bukvalno ja nisam video jedne ili dve table koje su slučajno povređene, nemamo polovne. Ona je bila bačena, zvala vas čovjek. Dobro, ali to, znači, to je da, beznačajan je podatak, jedan, dva ili tri. Znači mi nemamo, ili imamo svoda jedan, ima jedan polovnjen kavez, ali od 230 ili 40, znači niko nije. Znači to pokazuje da građani već su stvorili poverenje da, to je vrlo bitno, da mi ih ne lažemo kao sistem, izvinjavam se što kažem grubo, nego da stvorili smo uslove, vi punite, mi praznimo i to ne ide na deponiju. Znači ide u reciklažno dvorište, palet balirano je i ovog dana imat ćemo prvu isporuku reciklažnoj industriji koju šaljemo od ova. I kada se stvori poverenje i ta komunikacija, i vrlo je bitno mediji da to, da kažem, i pozitivne i negativne primere navode u toj oblasti, kada navode pozitivne primere, daje ohrabrenje i građanima, daje ohrabrenje institucijama, kada navode negativne primere, daju, da kažem, zadatak institucijama i nama kao deponiji i drugim koji učestvuju u tom procesu. I ili nama, građanima. I građanima, da. Normalno. E sad, vidite, mi smo napravili celu priču. Na kraju je ovo čime ćemo poentirati, a što je jako bitno. Vi ste krenuli ovaj projekat saradnja sa građanima, mediji podržavaju. Osim toga što ćete sakupiti više otpada, vi delujete, utičete na sve nas, utičete na svest, utičete da Pirot zaista bude zeleni grad, tako da ceo taj krug, kad krenete od onoga da bacamo smeće u kontejner, do celog ovog procesa koji vi radite, vraćamo se ponovo nama, građanima, a to je voditi računa da nam grad bude čist. Vi ste ovim projektom, time zaokružujem ovu priču, napravili još jedan detalj koji je jako bitan i za vas, ali i za nas građana. Pa gledajte, sve institucije su, da kažem, u službi građana, znači da zadovoljavaju njihove interese i njihove potrebe. Tako da je javno komunalno preduzeće regionalne sanitarne deponije ima taj cilj, dok toga je osnovano kao javno preduzeće, da adekvatno vodi račun u toj oblasti. Mi smo, da kažem, podigli tu letvu i naš je cilj i ambicija kroz taj projekat da bukvalno svaka ulica bude do kraja septembra i oktobra obiljena, da svako domaćinstvo koje ima nepotrebne stvari, a svako od nas ima nepotrebne stvari, a pogotovo, evo sada gde se obilazimo, veliki broj ima i staračkih domaćinstva, gde mi bukvalno im pomažu, iznesi, unesi, izbaci. I šta se postižemo? Postižemo efekt da otvorimo svest kod građana, delimo cegere, postižemo efekt da građane motiviramo da manje koriste plastične kese, jer ako imamo 17.000 domaćinstva, svako domaćinstvo danas da iskoristi dve kese, generiše dve kese, znači mi neko bacamo danas 34.000 kese, da te stvari... Pa, to su igra brojke, da. Igra brojke. Da te stvari koje su nepotrebna, koje imaju vrednost, da li je to staklena ambalaža, da li je to kartonska ambalaža, da li je to papir, da li je to, da kažem, elektronski otpad koji predajemo operaterima koji su nadležni, iskoristimo, a bukvalno to što nema vrednost, ga deponimo. Šta time postižemo? Pored podizanja ekološke svesti, podižemo da, jer građanin to ne baci, da li je nišava, da li je bistrica, da li je ulica, da li je neka jaruga,
Znači i taj praktični efekat podižimo, što je vrlo značajno kada moji saradnici obilaze i konkretno vode tu, da kažem, akciju, ima utisak da građani su super zainteresovani, koje to pokazuje naše uverenje da građani prepoznaju pozitivne stvari, da građani podržavaju, da počinju da razmišljaju, znači, čekaj, zašto ja da bacim to u nišavu, ako imam uslove da neko to sakupi. Znači, mi uvek, ponovo se vraćamo, možemo uvek da kritikujemo nekulturni loši. Mi treba da stvorimo uslove, evo sad smo stvorili uslove, imaš star nameštaj, star krevet, staru fotelju, star frižider, ne treba da ga baciš u nišavu, jer ja sam, mi smo obišli nišavu, znači ima sigurno cijela kolekcija nameštaja. Evo sada imamo... Gradašnička isto. Pa gradašnica... Auto, gume, svašta. E, i sada to imamo, evo, izvolite. I to pokazuje svoj rezultat, znači građani prepoznaju i građani imaju interes. Znači, mi kao građani imamo interes da nam ulica bude čista, da nam park bude čist. To je normalna naša potreba. Znači, lepo nam je estetski da nam bude lepo, da nam bude čisto, da ne miriše i da bude vaspitano i kulturno. Tako da, sve te aktivnosti kao kockice u piramidu stvaraju jedan, da kažem, uslovno figurativno objekat, a taj objekat se zove čist grad, uređen grad, lep grad, koje stvara preduslove za lep i udoban život i normalno koje stvara preduslove za nove investitore. Kada dođe neko i kada vidi da čisto uređeno... Sve to vezano jedno s drugim. Da. Direktore, hvala što ste govorili za portal. Razgovarali smo 32 minuta ovog trenutka tačno. Mislim da smo dosta toga vrednog rekli, što je jako bitno sveukupno i za rad ove kuće, ali i za sve nas Piroćanci. Hvala vam lepo. Molim.